Evo ovako, sad smo na Vrnjansku 1, to je juče onaj snimak gdje se zaustavlja pas gotovo godinu dana na lancu od oko metar. Ja sam jutros obavestio policiju za Raše Dinić, to je onaj snimak. A malo čas pre pola sata za Miloša Obiljevića 26. I čim sam obavestio, odmah su psi s drugih adresa počeli da se oslobađaju. Kao što onaj Vučak sa adrese Vuka Karadžića 35 i sa Vuka Karadžića 17. Vidio sam sa napolje urezan Milanac. Dakle, neko samo dojavljuje, sad je javio policiju. To je onaj isti radio policajac malo. Sad ćemo da vidimo ovi ljudi, što ćemo da... Ovdje sam isto prijavio pre pola sata ovu adresu, dakle to je Vrnjanska 1. Gazde, probat ćemo fino u smislu... Gazde, probat ćemo fino u smislu da ga sami oslobode, da shvate šta rade. Gazde, co? Šetaš ga malo? Gazde! Evo vidite, on je znači prijavljeno, dokumentovat ću sve u opisu videa dole kad je podneta krivična, kad je prijavljeno prvi put, 10 puta policiji, a minimum 10, znači automatski i tužilaštvo i krivično podnete inspekcije, 1, 2 puta 3. Gazde, dakle, kriminal neviđenih razmjera. Sad, Gazde, vidite, to jeste lanac oko 2 metra, mu je gore manji, 1,70 m, možda 1,5 m, ali mu iznad glave gore zakače. Ček da vidimo, niko se ne javlja ovdje. Gazde! Dobar dan. Ja sam došao, jel ima neko od mlađih, ne? Pa ja sam sama baba. Vi sami živite ovdje? Pa ja živim deo ove hoću, drugo ima. A tu me zanima, to je drugi deo. Drugo. Da, drugi deo. Ova baba sama živi, nije njen deo, ovo je 2 dela kuće. Mislim, ja ovo ne bi smio da radimo, ali da probamo, jer ovo je duboko kriminalna država. Gazde! Kako? Dobar dan. Došao sam u vezi psa, a zanima me zašto zaostavljate psa. Evo ti gospođe, to je njeno kuće. Je to vaš pas? A to je njen pas? Aha, to je vaš pas, gospođe. Ma naš pas, ja sam ga ušao. Čekajte, gospođe. Nije tu i... Zašto ga zaostavljate na lancu? Ja ne znam ja gdje živim, a kamar paket. Čekajte, vi ne znate gdje živite, vi živite ovdje, slobodni ste. Kojim pravom vi zaostavljate psa na lancu od oko 1,5 m? Bila je policija, je danas bila? Bila je, malo pre bila, evo. I bila je i pre juče bila, tako. I dalje vam je na lancu. Hoćete da idete na sud, da platite? Pustite ga smesti, ću ja da ga pustim, evo, birajte. Ne znam, ja nisam ga vezala. Pa koga je vezao? Vaš pas, kaže. Pa tu i snaška, onako, nema ni ratko žive. Ne znam, meni će možda da ujede. Znate šta, ja ću da probam da ga odvežem ako mene ujede, jer on je baš zato i agresivan je zato što je vezan, da znate. Drugo, obavestite to koga je vezao, slaću vam svaki dan policiju, slaću vas na sud. Čekaj da te pitam. Jer nije ljudski da mučite psa. Pitajte me šta hoćete. Čujte, kaže, ko će da ga veze, kada gospođo, pas je čovekov najbolji prijatelj, imate ograđeno, hvala Bogu, dvorište, i ovamo ogradite još mali deo ako nije. Pas ne sme da je na lanac, to je zaostavljanje, mučenje, zamislite vi da ste, sad ste u godinama. Ko sam i ja mučena. O, vidi, mučeni ste, da imate 80 godina, tako? Pa ima. Pa imate, i mučeni, a šetate, jel? A ne možete šetati. Radi. Vi obavestite Snašku da će vam stilazati policija svaki dan i da će on biti... Kaže, ne mogu da ga vežem, kaže, ako ga ti oslobodiš. Kaže, bože, majko moja. Dođi, mali, možda me ujede. Pas je agresivan jer je mučen, vidite ga jedan. A pazite, on nema, gospođo, ni vodu. Dođite vamo sad, vidite, on nema vodu, ljudi moji. On nema vodu, vidite šta oni rade. Reci, kako?
A ne možete za sebe vodu, a ste vezali životinju i Bog zna koliko je bez vodu. Gledajte koliko je to namučeno biće. Gledajte, ljudi moji. Vodu nema, Bog zna koliko. To je sudbina mnogih. I veterinarski inspektori Bakira, Danijela Kozomar i tužilaštvo Jelena Mileć kaže da je to po zakonu i da neće da gone ove i da oslobađaju pse. Dođi, mali, dođi. Ja ga nemam gde, ljudi, ali probat ću da ga dođi ako me ne uvede. Dođi. On je namo, vidite, nema vodu, ljudi moji. Da ne pričam za hranu, ajde neka gladuje par dana, mislim neka, hoću da kažem, izdržat će bez vodu, ljudi moji, pa ne može bez vodu da bude. Dođi, mali, vidi ga, on neće, on se boji, dođi, dušice, dođi, samo malo da umanjimo. Ovo je strašno, evo sad ću probati bez snimka, snimat će se sve, ali ne mogu da stavim. Vidite, kaže ona, ja ne mogu sebi vodu da sipim. Sram da vas je sve ološi jedno, gde ovo da stavim u džepić? Gledam nešto, samo da vodu, da probam da vodu, školja ako me ne uvedi. Nemoj, budi dobar, nemoj da me uvedeš, dođi. Nemoj da me uvedeš, važi, nemoj, budi dobar. Dajte vodu da mu sipemo, dajte vodu. Dajte flašu vode. Ova voda za čega je ovdje? U balonu, vidite. Evo ovo za piće vode, šta je ovo? Sramota, odvezao sam ga. Ja ne znam šta je s ovim narodom bolesnim, kaže nemam ni ja vodu. Pa imate s česme, mu sipite vodu, sram da vas je sve. Ovdje žive dve porodice, niko vodu da mu sipe. Znate šta, ovo je bolesno sve društvo. Ali ja garantujem, evo poručujem ponovo Jeleni Milić i Danijeli Kozomari, dakle tužiocu i ovoj glavnoj veterinarskoj inspektorici, šefu veterinarske inspekcije. Odgovarat ćete, Boga mi, I slučajno ako ga vežete, vi ili kogod, ići ćete na sud. Evo, ja vam to obećavam i odgovarat ćete, poslat ću vam ovdje ljude, evo, voda mu je sipana, dragi ljudi, on je odvezan, lanac, evo ga, vidite, to je taj lanac, neko će reći, evo, ja sam visok, sad ću da vam pokažem da nisam lagao, ja dobro procenjujem, ja sam visok 1,90 m, 1,90 m, a on, pazite, gore je fiksiran na metar, znači, evo, dobro, 2 metra, evo, malo je prešao meni, 2 metri fiksiranje gore, to je to, 1,5 m funkcije, fiksiranje na metar i nešto gore. On je slobodan, vamo može da beži, pustit ću ga napolje ako će da ide, nek pije malo vode prvo, ajde dođi. Ja ću provjeriti sutra. Doći, svaki dan ću vam slati policiju, zvaću vam i druge, na sud ću vas dati, tako prenesite. Da, samo li ga vežete. Ja probat ću da ga pustim da on pobegne. Razumiješ li ti mene? Šta ne možete? Ja ne mogu ni... Ali ste se pitali ko će da ga veže, a bez vode je pasa vezan. I dokle sam mogla i dala sam mu da jede i vodu i sve. Sram da vas bude, gospođo. Imate godinu, sram da vas bude. Imam godinu, 80 i neko... Evo, ja sam usuđen da vam kažem, sram da vas bude. I prenesite to snaške kogod tu ga zlostavlja tako. Dve porodice žive, vidite, duša. Vezan bez vode na 1,5 m lanca. Ne mogu, razumite li? Ma ko kaže vi da mu sipate? Oslobodite ga, makar on će naći u kam. Sam, ne mogu ni da... Čekajte, možete da ga... A već se pitate kako ćete da ga vežete. S kim ja pričam, majko? S kim ja pričam? Tamo je... Dođi, mali, dođi vamo, mali, bolje da izađe vamo. Ide on da prošeta. Tamo možda ode napolje. Može, tamo je gradeno. I eto i tamo... A šta vam smeta da je pušten? Ne mogu da ga... Ne, da je pušten, šta vam smeta? U dvorište. I da mu sipete vodu i date koru hleba. Ništa više. Jelene sam, jelene. A i vi ne jedete hleb. Ja odjednom vi ne jedete i ne pijete. Super. Samo, znači on ne pije, vi ne jedete i ne pijete. Ne mogu, nego ne mogu ti donesem led ima, nego treba se donese kada se... Ako nema vodu i ako je vezan, odgovarat ćete. A i ovako ćete odgovarati. Ne vi, vi ćete svi prebaciti, vi niste, ove nije, ali... Ja sam u godine, ja sama sebe više da se ne mogu.